Associação de Conquista. Nekad bila noga, druže. Ozbiljno. Me seri na šak noge. Nekad bila ozbiljna noga. Ozbiljna. Ozbiljna nogica, no. Sad je, druže... Možeš malo paziš, majte, sad bi baš zavolilo sad. Sad ti baš zavolilo? Znaš koliko mene boli svako jutro? Svako jutro kad me lažeš. Kad kažeš. Te me tretiram? A? Pa sad trpi. Htjela si. Koliko je prijatno kući. Sad trpi. Joj. 100 kilaš. Alo, alo. Alo. Ljubav, ljubav. Ne uvodiš. Izvan. Da, tamo. Ti se spomenu? Hajde. Hmm? Što? Ti se spomenu? Hoćeš? Ne. Ne, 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 sad ćemo da jedemo. Jeli? Čušti mene, ja vidim. Nećem. Šta je pokajati? Nećem pokajati da sam se učin na te kusice. Uči? Usice, na te kusice sam se pokvarila. Pokvarila se? Pokvarila. Pa znam da ti ništa ti ne čuješ odavno. Ništa ne slušaš. Ništa, pa se možete nema. Opasno bi se vas. Opasno bi se vas. Da, neće biti. Kako tvoja majka ranije? Ja ne znam. Uf, pričat će ti.